Znači ljudi, what the fuck, jeste ljudi, ja sam držao svinjice i uzmem loptu, snimam neki Skype, what the fuck, trgu, evo, trgu, odranac, patike, žim, ne koristimo na masi, evo, i tako, i da ljudi, ne znam da ću da uspijem da snimam Skype, ljudima verovatno čudno kad me vide da ne pričam samo sa sobom, da gledam u kameru, a to je YouTube. Sad na primjer vidjeti, na čemu čutim. Super. Baš super. Vidite, prvo, što vidite. Razbićam, pa da vidimo što ja tu znam. Ove, kad mi nisam imala da me snimi, ali gledajte sad. Opa. Ne, nisam uspio. Nema veze, uglavnom važno da ja to znam. Tako bude ovako. Tako da snimamo kao ist first person. First person, znači ja ću gledam samo kameru, neću ovo. Da gledam samo kameru, znači. Broja za stara žena. Da je moguće? Autobus! Ovdje živim, izgleda je tu. Ajde, what the fuck, brate. Evo. Promašaj, Ipo promašaj, mogu pitanje. Ne vidim ovdje stava. Dobro, ljudi. Ne znam da li će sve dobro da se čuje, ali na ovom mjestu sam snimio klip. Mi smo retardi, davno nisam snimao. Bit će neki specijal za novu godinu i godinu dana vedemo kanal. Ne znam sam koji dan sam ga napravio, aući kad bude pisalo kad bi dan, na primjer, te 12 mjeseci. Pa všetko je zanimljivo specijal, kad to posle. Stvar teško. Ali ja se trudim, meni baš nije stvar. To došlo, volim da snimam na YouTube-u. Ja volim da snimam na YouTube-u, znači. Stvarno mi je dosadno. Pa dobro, ljudi se ne čude kad vide. Ljudi se ne čude kad me vide da gledam, da pričam s kamerom. Pa dobro, zato što i drugi deca snima za YouTube. Možda. I drugo deca. Baba. Čuno, ljudi sad malo da pričamo. Tako da, ajde sad ćemo put. Ipak mislim da će da bude čudno ljudima. Da, ja ne znam da najbolje da primpajem. Ali, čekam da budemo u mogućnosti da snimam klipove. Mislim da neko snima da igram. Da čekam da budem u toj mogućnosti da šta da kažem. Kako malo da pričamo. Da za neke ljudi koji ne treba da sluga, neka koji žele da imaju samo onu nagradu. Znači, evo nagrade, što više ljudi gleda. Ali, znači, bacite samo sebi fakture, ja sam tu dobao i radi, jasno. Znači, napravite sam novi nalog, jer to imam 15 uvojen. Izvinite ljudi, ali probao sam šta radi. Ali neki ljudi mi se subscribe na kanal. Tako da, šta da kažem, ja, ne znam. Lepo je što smo pričali. Ne znam, vidite, madarac. Strašno, što su drugi. Ovo je Markovica tamo, lati. Ovo je će zgradu, mada neću zgradu.
robna kuća. Drugo, to je bila preprodavnica, to je strana kuća, a sada je... Ej, pa, gore na vrhu zgrade je pisala robna kuća, imalo je nešto kao ovih slovima, gdje se baš ne vidio, to je nešto kao takva slova i sad se izgleda skidove. Neki da čutim, neki da kažem. Malo reći, da vidim da se spucam na vrh zgrade, to je najveće, da, točno, ali se da nastavim, znači, to je bila prije robna kuća, a sada je... Sad sam se zagledao dobro, sada je... Evo vidite, ljudima je čudno. I sada je to. Zgrade i ljudi, što da kažem, eto. Je to, voz. Vidite, sad je prošlo jedno dojčice, čudno je vjerovatno. Što pričam za telefonom, što pričam testu kameru. A on ne znam gdje snimaju to. I voz.